Poštovani gledalci televizije Hram, draga braćo i sestre, Hristos Vaskrse. Gledajte emisiju Ličnosti zajednica. Ja sam Dejan Stojedinović. Večeras u studiju televizije Hram moj i vaš gost je gospodin dr. Aleksandar Milojkov, teolog, patrolog, veroučitelj. Gospodin Aleksandre, dobroveče, Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse, dobroveče. Hvala što ste se odazvali našem pozivu. Povod našeg razgovora je u stvari vaša nova knjiga Vera i ateizam. Jedno pitanje koje čoveka, ja bih rekao, muči od njegovog postanka. I veoma je odgovorna tema, odgovoran naslov koji se ovdje nosi veliku odgovornost. Za naše gledalce, ja bih vas zamolio za početak da kratko samo objasnite u okviru teologije oblast patrologija, čime se bavi? Patrologija, po samoj reči, je reč o ocima, dakle nauka o ocima, njihovom životu i najviše o njihovoj misli, o njihovoj teologiji. Dakle, mogli bismo da kažemo da je to istorija otaca i otačke misli. To je, dakle, ili otačka filozofija, da je tako nazovemo. To je patrologija. Da, a kada se pogleda dublje, čime se još ona bavi, u pogledu rada i analizom otaca? Bavi se, dakle, različitim aspektima njihove misli. I teologijom, i antropologijom, i učenjem o svetu, učenjem o odgovorima na razna pitanja, ko smo, šta treba činiti, kako se vladati. Dakle, podrazumeva jedan čitav korpus antropoloških, teoloških i drugih suštinskih pitanja za čoveka. Sve je to patrologija. Da. Zanimljivo je za naše gledalce, ja sad želim to ovako i da upoznam i širu javnost, vi ste zapravo započeli vojnu karijeru, vojno obrazovanje u profesionalnoj vojnoj službi. Proveli ste od 1993. do 2006. godine. Nakon toga, po blagoslovu blaženopočivšeg patrijarha Pavla, upisali ste Bogoslovski fakultet. Šta je jednog profesionalnog vojnika okrenulo ka teologiji, ako bi se to moglo ovako u nekoliko rečenica objasniti? Pa, ne znam ni ja kako da vam to objasnim, prosto jednostavno desilo se. Ja se sećam tog nekog uvodnog predavanja, sada već davne 2006. godine, kada sam krenuo na studije i bio sam bez prekida student Bogoslovskog fakulteta od 2006. do 26. marta 2019. kada sam doktorirao. Dakle, neprekidno sam bio student, dakle, na ta tri nivoa studija. I sećam se tog uvodnog predavanja profesora Šijakovića, kada je primao nove studente i kada je rekao da smo mi oni koji smo se odazvali na Božiji priziv, da je teologija Božiji priziv, pa ljubav koja se osjeti prema teologiji, Božiji priziv, i da oni koji se odluče na taj put da su se zapravo odazvali Božijem prizivu. Ja bih rekao da sam se ja odazvao jednom Božijem prizivu u jednom trenutku svoga života. Nekako sa ove instance sve više, više vidim da to jeste bio priziv i da nema drugog objašnjenja nego da je moje srce dotakao Bog u nekom trenutku. I to je razlog zašto sam, što kažem, promenio kolosek. Mnogi se čude kada to čuju, pa sad nekako vojska i teologija, mada meni to nije baš neka mnogo velika suprotnost. Sećam se reči svog duhovnika, oni su baš počele ovde na ovim prostorima u hramu Svetoga Save. Sadašnji arhimandrit Nektarije Tatarin, tadašnji prota Branko Tatarin, moj duhovnik, duhovni otac, čovek koji me zaista rodio u Hristu, sa kojim sam ja i počeo svoj život u crkvi. Tada sam još bio u vojsci, voleo sam da mu pomažem oko tih nekih administrativnih stvari. Pravio sam u računaru spiskove njegovih parohijana, gde kad ide da obilazi parohiju, da svešta vodicu i tako to. Ja sam to radio ovako dosta pedantno, pošto nekako to je deo vojničkog karaktera, da imate tu štabnu kulturu, da pedantno radite, i njemu se to svidelo. I u jednom trenutku mi je rekao, vidiš Aleksandre, ta tvoja vojnička upornost, to bi moglo da se pametno iskoristi. Ja tada to u tom trenutku nisam razumeo na šta misli, verovatno rekao misli na to što mu pomaže. Ali sada sa ove instance nekako te njegove reči tumačim kao proročke. Da ta moja vojnička upornost, taj karakter koji je izgradila vojska u meni, da sam ga, hvala Bogu, iskoristio na jedan pametan način i uspeo na tom, u toj avanturi teologije, da tako nazovem, koju sam započeo već davne 2006. godine.
Da, ja ću u toku emisije još nekoliko puta možda to ponoviti i to će se tek pokazati zašto je ta struktura, taj vojnički etos u stvari značajan sada u daljem istraživanju. Kada ste doktorirali, odabrali ste, eto ovo je vaša knjiga koja svakako ostavlja jedan ogroman utisak, ogroman trag u našem vremenu i u teologiji. Kada i zašto ste odlučili za ovu temu? Zašto vas je ona integrirala, vera i ateizam? Vera i ateizam nije me lično ona intrigirala, jer ja se ne sjećam da sam ikada u bilo kojoj fazi svog života bio ateista, bio neko ko aktivno tvrdi ili ne veruje da Bog postoji. Ja sam prolazio različite faze odnosa sa Bogom, da kažem, ali nikada nisam negirao njegovo postojanje. Ali tema me je zainteresovala jer sam se spletom okolnosti našao u jednoj diskusiji, debati, najpre na tom internet području, forumskom području, sa ateistima, sa ljudima koji zastupaju stav da Boga nema ili nemaju vere da ga ima, kako god to nazvali. I ta debata je trajala jedno izvesno vreme i onda se pretočila i u, da kažem, realni svet. Ja sam učestvovao na jednoj tribini koju su oni organizovali. Zainteresovala me tema jer sam prikupljao ta njihova pitanja, argumente i u jednom trenutku sam želeo da i sam dam odgovor na to, pogotovo što sam paralelno sa tim dijalogom i čitao tu relevantnu ateističku literaturu, dakle vodećih ateističkih pisaca današnjice, u prvom redu knjige Richarda Dawkinsa, koji se smatra jednom od najuticajnijih pisaca kod ljudi koji danas propagiraju ateizam. I onda sam polako pisao članke na te različite teme o ateizmu. Vremenom se stvorila i tema u časopisu Pravoslavni misionar na predlog glavnog i odgovornog urednika oca Olivera Subotića, koji je primetio taj moj dijalog sa ateizmom i prisustvovao toj pomenutoj tribini pre nekoliko godina koja je održana u Domu omladine. I onda je on dao predlog da se u Pravoslavnom misionaru oformi ta rubrika, za koju sam ja već uveliko pisao, da se oformi ta rubrika u dijalogu sa ateizmom, gde bih ja iznosio to što već pišem po forumu, da nekako uobličim u tekstove i da tu analizu prenesem čitaocima Pravoslavnog misionara. I eto, ima tome, pa sad da ne slažem, jedno 4 godine, sigurno, ako ne i više, da ja pišem na tu temu u Pravoslavnom misionaru. I u jednom trenutku kada su se tekstovi nakupili, opet na predlog oca Olivera Subotića, predložio je da se to pretoči u knjigu. Knjiga nije klasični zbornik članaka, ti članci jesu njena osnova, ali sam ja te članke dodatno obradio, preradio, dopunio, proširio, ubacio još i neke nove momente i tako je nastala ova knjiga. Da, pre godinu i po dana, možda i više, ne mogu reći sa sigurnošću koji je datum bio u pitanju, radići jedan intervju sa Blažene uspomene Vladimirom Vjeretićem, našim poznatim i daleko cenjenim psihologom, psihijatrom, čovekom koji je ostavio veliki trag u našim životima. On mi je jednom prilikom u toku intervjua rekao: vidite, morate Dejane dovesti u emisiju jednog vrsnog poznavaca teologije koji će vam reći ko su ateisti. Dakle, sve nas nekako muči, ja bih rekao, ili ne znamo dovoljno da damo odgovor na to pitanje, ko se može smatrati ateistom? Da li je ateizam religija? Dobro pitanje. Ko su ateisti? Je jedna, krajnje nezahvalno dati jednu opštu definiciju koja bi obuhvatila ateizam u svim vremenima i vekovima, pre nas i u naše vreme. Taj pojam jeste doživeo svoju evoluciju. Izraz je jako star, ateos, bezbožništvo ili bez Boga, odakle ide reč ateista. Sreće se, dakle, izraz još u antičkoj filozofiji, sreće se kod apostola Pavla u poslanici Efesima, sreće se kod otaca crkve. Dakle, izraz je jako star, ali je taj pojam ateizma vremenom poprimao različita značenja. Ateisti su ljudi bez Boga, kako i sama reč kaže, ljudi koji nemaju Boga u svom odnosu.
bez obzira da li u ranijem smislu te reči, znači da služe nekim drugim bogovima, da. Taj pojam recimo imamo kod apostola Pavla koji se obraća hrišćanima u Efesu, koja naziva da su ranije, dakle pre nego li su primili hrišćanstvo, bili bez Boga, ateji, odnosno ateisti, ali oni nisu bili ateisti u današnjem značenju reči, da je današnje značenje da je ateista onaj kod koga odsustvuje bilo kakvo poimanje Boga. Dakle, ateista odbija da prihvati veru u bilo kakvo božanstvo, ne samo u hrišćansko, nego u bilo koje drugo. U vreme apostola Pavla, ateisti koje on pominje su zapravo ljudi koji su imali lažne bogove, dakle nisu imali spoznaju istini toga Boga. Ali su neke bogove verovali. Ali su neke svakako verovali. Konkretno, hrišćani u Efesu su bivši politeisti, mnogobožci koji su prihvatili hrišćanstvo. Ali kako god, jednu zajedničku crtu ateizma kroz sva vremena i vekove su ljudi, to su ljudi bez istinitog Boga, bez živoga Boga. To nisu ljudi kod kojih odsustvuje bilo kakav pojam o Bogu. Ja čak hoću da kažem da su i agnostici, mada oni će se žestoko odupirati ovome što ću reći, da su i agnostici ljudi ateisti. Iako oni žele da budu neka treća kategorija. A kad bismo njih, prostite, prekidamo sve, kad bismo pokušali da definišemo pojam agnosticizam, agnostik? Gnosis je znanje, dakle agnostik je čovek koji tvrdi da nije moguće saznati, nije moguće znati niti da Bog postoje, niti da ne postoji, što je u osnovi tačno ako se pod znanjem podrazumeva to neko usko, filozofsko i posebno naučno znanje, onda u tom smislu znanja svakako niko ne može znati niti da Bog jeste, niti da Bog nije, ako znanje definišemo kao tako. Međutim, agnostici jesu ateisti jer i kod njih ne postoji vera u Boga. Nema odnosa sa Bogom. Svakako da jesu ateisti bez obzira na taj njihov, da kažem, intelektualno pošten stav kada je u pitanju samo znanja u ovom smislu naučnog i u nekog usko, filozofskog, racionalnog znanja. Da. Ovde ulazimo u jedan drugi odnos, odnos vere i nauke, o tome ćemo nešto kasnije govoriti. Pa dobro, za ovo pitanje smo, da kažem, verovatno svi očekivali da će doći na red, ali knjigu ste posvetili svojim učenicima, tačnije dvojici učenika, jedan od njih je vernik, a drugi ne, da tako kažemo. Da li bi se to mogu smatrati da ta knjiga upućena i širem krugu na taj način kroz tu? Njih dvojica zapravo personifikuju moju želju u knjizi, dakle, da se obraćam i jednima i drugima, dakle, i vernicima i ateistima. I da je dijalog moguć. Dvojica momaka koji su bili izuzetni učenici Zemunske gimnazije, veoma nadareni za prirodne nauke i veoma su sa pažnjom pratili veronauku i voleli je. Jedan je deklarisani vernik, a drugi je, ajde, neću da kažem baš već ono utemeljeni ateista, ali je ka tome, dakle, više je skeptičan, ali je intelektualno pošten i zaista je voleo veronauku i fantastično je bilo držati predavanje njima dvojica. Oni su bili u istom odeljenju, u jednom odeljenju prirodno-matematičkog smera. Danas studiraju, jedan studira elektrotehniku na univerzitetu ovde u Beogradu, a drugi studira hemiju. Dakle, to su budući naučnici, ja verujem, veliki naučnici. Čujem se ja s njima, u kontaktu sam i znam da im studije fantastično idu, jer to su zaista genijalci, to su momci koji su imali 5.0 prosek u Zemunskoj gimnaziji, zaista talentovani ljudi, mladi ljudi. I zapravo njih dvojica personifikuju moju želju, kažem, da se obratim i vernicima i ateistima. Ne da ubeđujem bilo koga u bilo šta. Ideja moje knjige je da zapravo, kako sam tu i napisao, razmontira, dekonstruiše tu neku, ja sam je nazvao, savremenom ateističkom mantru. Da prosto je ateizam jedini mogući racionalni zaključak, da Boga nema ili prosto da nema dovoljno razumnih razloga da u njega verujemo, kako to danas ateizam tvrdi, a pogotovo da raskrinkam i da dekonstruišem tu još goru mantru da savremena prirodna nauka, odnosno prirodne nauke, nužno vode zaključku da Boga nema. Dakle, to prosto nije tačno. Dakle, takva jedna upotreba, tako jedno tumačenje nauke, a pogotovo predstavljanje tog iskaza da iz nauke sledi da Boga nema kao naučnog iskaza, to je tek
izvinite na izrazu, smejurija. To je tek nešto što je stvarno vredno osude, zaista, i zato sam mu poklonio pažnju da, dakle, da jednom raščistimo sa tim da nauka nužno vodi ateističkom zaključku. Ali, s druge strane, ona nužno ne vodi ni u onom drugom zaključku. Sam imao potrebu da objasnim šta je nauka i kako funkcioniše i šta se sa naukom može i dokle se može. Naravno, ima naučnika koji su i vernici, ima naučnika koji su ateisti. Nauka kao nauka ne može dati naučni zaključak, niti da Bog postoji, niti da ne postoji. Ali mi nauku kao nauku možemo da koristimo kao nekakav filozofski rudnik iz kojeg ćemo sada da izvlačimo određene i teološke zaključke, i ja sam to u svojoj knjizi pokušao da predstavim. Aleksandre, da li je ateizam logički vrhunac razvoja ljudske svesti i kao takav superioran odnosu na veru u nekom segmentu? Pa nije, naravno da nije. Ateizam je po meni pre jedno odustajanje od intelekta nego što je intelektualni vrhunac. Polaganje oružja. Da, polaganje oružja. Nekako, ja to poredim sa jednom slikom. Imate tri dobra druga, tri prijatelja koja pričaju o svetu, o kosmosu, gledaju kako on funkcioniše, kako je nastao, bave se naukom, ono što je zajedničko, i sva trojica dolaze do jednog jedinstvenog zaključka, da postoji trenutak kada nauka prosto, kako vi rekoste sada, polaže oružje. To je onaj trenutak, ne znam, velikog praska. Ali, dakle, tu se staje, jer tu iza postoje pitanja, a odakle sad to stanje singulariteta i šta je pre toga? Od te čestice, da. Da. To pitanje postoji i ono nije besmisleno. Ono je duboko inteligentno, duboko smisleno. Jedan od vrhunskih naučnika, uz to i ateista po ubeđenju, pokojni Hawking, baš govoreći na ovu temu velikog praska i ovih pitanja koje sam malo pre pomenuo, govorio je da ta pitanja nisu nelegitimna, ona samo ne mogu da budu deo naučnog modela stvarnosti. Šta je hteo s time da kaže? Ne mogu da uđu u korpus naučnog opita i naučnog iskaza, jer nauka svojom metodologijom ne može da ih dokuči. Ali to ne znači da ona ne postoje. Zato kada mi se ovežemo samo za nauku i kada kažemo da su granice nauke, a one te granice svakako postoje, da su te granice apsolutne granice bića, što ateizam, ne mogu da kažem baš svi ateisti, ali dobrim delom taj metodološki naturalizam u nauci proglašavaju za ontološki naturalizam, dakle granice nauke za granice bića uopšte, onda je zapravo ateizam jedna kapitulacija razuma na tim granicama. Te granice svakako jesu izazov za razum, nisu ni malo prijatne za razum. Hoću da kažem da je to mesto koje čoveka razoružava sada od te neke sigurnosti koje mu razum daje. Tako. Da nešto ga tako čvrsto uveri, da on bude, da kažem, siguran da je to tako. To je mesto, ja sam ga nazvao, dakle, ta tačka gde razum prosto ne može dalje, ali gde postoje razumna pitanja, ali ne i razumni, da kažem, empirijsko-racionalni odgovori, to je mesto, ja sam ga nazvao, mesto susreda razuma i slobode. I sad ateista je neko ko tu slobodu drugačije okreće od onoga koji je vernik. Vernik kaže, ja znam da ne mogu da znam, ali hoću da verujem. Upravo zato što ne mogu da znam, ja hoću da verujem. A ateista će reći, i ja znam da ne mogu da znam, ali zato što ne mogu da znam, neću ni da verujem. Ne želim da verujem. I to je zapravo... Kako je sloboda tu? Da, ateizam, temelj ateizma je isti kao i temelj vere. To je zapravo ljudska sloboda. Odgovor pred bezdanim pitanjima koja stoje, koja će i ateisti i vernici priznati da su duboko racionalna pitanja i da su na mestu... Da li se Adam nalazio pred tom slobodom? Pa sigurno da jeste. Nekako ja... Možda kad se malo udubim i dam sebi slobodu da se bavim egzegezom tog biblijskog teksta, ono drvo poznanja dobra i zla mi nekako kad kaže tamo da je fino i radi znanja samog po sebi, nekako mi to liči na to. Dakle, da čovek tu odbija da prihvati nešto što nije to neko racionalno empirijsko znanje.
ono, da okusim, da opipam, da omirišem i da onda percipiram, da ovladam time da to jeste, da postoji. Ukoliko to nije dostupno mojim čulima, samim tim i mom opažaju, neću verovati i neću da prihvatim. Neka ide to od mene, ne treba mi to. Ima tu svega i straha i tako je. Da, naravno, ima i straha. Na koji se način može ostvariti, Aleksandre, bogoslovska procena ateizma i obratno? Vere, mislim, u tom nekom, ako govorim u tom pogledu, u tom skladu i tom dijalogu. Pa vidite, bogoslovska, da kažemo, analiza ateizma, jedna od analiza je ova koju sam upravo pomenuo. Naravno, treba insistirati na tome da se i bogoslovski pojam bogopoznanja, kada je hrišćanski pravoslavni pojam bogopoznanja, ne iscrpljuje tu. Dakle, da prosto vera ne stoji na tome da mi dolazimo tim nekim racionalnim promišljanjem, tom takozvanom prirodnom teologijom, kako je i oci nazivaju, da dolazimo do svega u bogopoznanju. Prirodna teologija i ovo o čemu smo malo pre pričali dovodi samo do toga da tvorac postoji i ništa više i ništa dalje od toga. Sve ono dalje što govorimo zapravo predstavlja plod neposrednog Božijeg otkrivenja. E sada, vidite, pošto postoji taj, kod ateista postoji taj intelektualni jaz, taj intelektualna provalija, oni ne mogu da premoste tu prvu intelektualnu barijeru da tvorac postoji. Oni su ljudi koji nisu uvereni u to da tvorac postoji. Otuda zbog te početne, da kažem, intelektualne provalije, oni ne mogu ni da prihvataju ni dalje ono što... I pa, pogotovo ne mogu ono najvažnije, da poznaju Boga kao oca, što u stvari jeste vrhunac pojma bogopoznanja u našem hrišćanskom kontekstu. Ima to kod Svetog Vasilija Velikog jako lepo rečeno, kada on pita šta prethodi znanje ili vera. Pa kada poredi nauku i veru, hrišćansku veru, u nauci kaže da tu vera prethodi znanju, jer kaže da bi saznao da je slovo alfa, alfa, moraš prvo da poveruješ da to jeste alfa. Dakle, moraš da veruješ onome ko te uči, da ti on prenosi zaista znanje. Prosto, i u nauci važi jedno pravilo, kaže da se sve može proveriti. To je tačno, ali samo u teoriji. U praksi je to nemoguće potvrditi, jer niko od nas ne može da proveri sve naučne tvrdnje, pa da se neposredno uveri, već čak i sami naučnici najveći deo svog znanja iz nauke baziraju na tome što veruju naučnoj zajednici, autoritetu, a vrlo malo toga su i sami lično proveravali. Dakle, eventualno neku oblast, malu oblast nauke kojom se lično bave. I u tom kontekstu je Sveti Vasilije Veliki u pravu, dakle, da vera prethodi znanju kada je nauka u pitanju. A kada je vera u pitanju, dakle, vera u Boga, gle čuda, on je tu rekao da tu znanje prethodi veri. I sada pitamo se koja je to vrsta znanja. Zapravo, on kaže, prethodi znanje, poimanje da Bog postoji. Dakle, ta prirodna teologija, da kažem, to poimanje, ta svest da postoji tvorac, prethodi veri. Na tom poimanju zapravo dalje stoji i vera i u otkrivenje Hristovo i sve ono što mi kao hrišćani ispovedamo. Bez tog poimanja da Bog uopšte postoji, bilo bi besmisleno govoriti o bilo čemu dalje. Da ako nemaš poimanja, ako nemaš svest da Bog postoji, o kakvom dalje otkrivenju je moguće govoriti. E, upravo taj, da kažem, ta intelektualna provalijica kod ateista njima onemogućava da bilo šta dalje govore. I nekako sa ateistima, iz mog nekog iskustva, mada verovatno postoje primjeri koji bi me demantovali, ali iz mog iskustva razgovora sa njima najviše treba i pričati upravo tu gde postoji ta pukotina. Dakle, da vide da prosto ideja tvorca nije besmislena i da je tekako ima osnova ne samo u hrišćanskom promišljenju, nego to je jedno opšte ljudsko promišljenje. Kako je Kant tamo u Kritici čistoga uma rekao, zaključak uma da postoji tvorac je toliko prirodan, prevod je toliko logičan, toliko prirodan, kao kada idete od premise ka zaključku. Dakle, to je prosto normalno zaključiti da postoji tvorac. To je tema, dakle, za ateizam. I onda kada napravimo
tu neku bazu da se prihvata da ideja tvorca nije besmislena, onda se sa teistima može pričati i dalje. Sve dok se to ne prihvati, bojim se da je svaka druga priča o nekom liturgijskom poznanju Boga kao Oca za njih besmislena. Oni to ne mogu da prosto prihvate. Ne mogu da prihvate nešto kada stoje na ničemu. Nemaju temelja. Da. O tom temelju sam ja pokušao da malo pišem u ovoj knjizi. Da. Koji je odnos, gospodine Aleksandre, vere, razuma i saznanja i uma i u kojoj meri susret sa prirodnim naukama predstavlja poteškoću, a u kojoj meri podstrek verniku? Ne predstavlja nikakvu poteškoću ako se pravilno razume šta jeste nauka, a šta jeste vera. Racionalno i versko nisu ni u kakvom sukobu. Razum nije u sukobu sa verom, jer kod otaca imate jedno opšte tumačenje kod mnogih i to velikih otaca crkve, kako istoka, tako i zapada. Evo, ja ću pomenuti moju dvojicu otaca koji su bili predmet moje doktorske disertacije, Svetog Grigorija Bogoslova i Svetog Avgustina, dakle, otac istoka i otac zapada. I Mago Dei, odnosno ikona Božja u čoveku, po tumačenju oba ova oca, jeste nuske logos, odnosno um i razum. Dakle, um i razum su ikona Božja u čoveku i samim tim bilo bi van pameti dovoditi u nekakav sukob sad razum sa onim što vera govori. Ali nekako sa stanovišta vere i sa stanovišta hrišćanske teologije, ili ajde da kažem i hrišćanske epistemologije, razum je veoma razuman i razumno dela onda kada razume svoje granice. Prilično je nerazuman razum koji misli da je apsolutan, da su ili da je bezgraničan, ili da, videvši svoje granice, proglašava te granice za granice bića. To je nešto što je duboko pogrešno i to je nešto sa čim ateisti imaju problem. Dakle, to neko svojstvo razuma koje je po meni duboko nepravedno samom razumu dodeljeno. Dakle, razumeti da postoje granice i da razum nije kadar da razume iza tih granica, onako kako razume unutar njih, je vrlo jedna razumna sumnja. Na toj bazi stoji i taj odnos nauke i vere. Ovde mislim prvenstveno na prirodne nauke, jer tu najviše ima polemika i sporova. Prirodne nauke funkcionišu, naravno, po racionalnom ključu, ali krećući se u granicama tog svog metodološkog naturalizma. Metodološki naturalizam znači da se priroda racionalno objašnjava prirodne pojave, ali krećući se u granicama same prirode, nature, same prirode. Dakle, priroda se objašnjava njom samom. Traga se za nekim mehanizmima, za načinima kako se neke stvari dešavaju, ali u granicama isključivo same prirode. Prirodna nauka ne može da zađe iza prirode i da to što je iza uzme kao nekakav naučni entitet, da ga tako nazovem. Jer bi onda pao taj njen, potpuno se srušio taj metodološki naturalizam i nauka kao nauka bi prestala da postoji. Jer jedna od osobina nauke jeste da ima tu predvidljivost, da može da predvidi šta će se dogoditi. Kada nešto izuči, ona kaže, sad to može da se iskoristi jer će to da se ponaša tako i tako. I to je glavna korist od nauke, ta predvidljivost. Na osnovu nauke možemo da proizvodimo tehnologiju, možemo da se bavimo mnogim korisnim stvarima, upravo koristeći tu njenu predvidljivost. Ako biste uveli neki entitet koji je sa one strane metodološkog naturalizma, tu predvidljivost zakazuje. Pogotovo ako uvedete jednog ličnog Boga, kakav je naš Bog. Bog nije mehanizam, znate. I kada ljudi pitaju, nekad to ateisti često pitaju, a zašto Bog dozvoljava, ne znam, zlo, zašto ovo, zašto ono? To su ta klasična pitanja. Kada Boga predstavite kao neku krutu definiciju, ja kažem kao nekakav mehanizam, pa taj, recimo, pravedni mehanizam, i taj mehanizam mora da se ponaša po isključivim zakonima nekakve od nas zamišljene pravednosti, je li tako? I onda, naravno, u tom slučaju Bog treba bude predvidljiv. Znači,
ako Boga ima, onda prosto neke stvari moraju po njim da budu predvidljive. Ali avaj, stvari sa njime su nepredvidljive. Ja sam zato i na početku ovog našeg razgovora rekao da je taj odnos sa Bogom i upuštanje u teologiju jedna avantura. Ne znamo mi šta Bog nešto nam otkriva, nešto i ne. Nešto saznajemo na početku, nešto ćemo na kraju. Kako apostol Pavle kaže, sada vidimo kao u ogledalo, onda ćemo tek licem k licu. Ličnost, Bog je ličnost, odnosno zajednica tri ličnosti. A kad je ličnost, onda je slobodan. I ne možete ličnost predvideti, pa ne možete čoveka predvideti kao ličnost. Kako će da reaguje u nekoj situaciji, a kamoli Boga. Dakle, taj ličnost... Pojam ličnosti hrišćanska je tekovina. U značenju kako ga triadologija donosi, kako triadologija donosi taj pojam ličnosti, jeste hrišćanska tekovina, ali ličnost kao pojam, kao izraz nije. Svakako ona postoji i pre hrišćanstva, ali ličnost u nekom ontološkom smislu, onako kako donosi triadologija, svakako jeste hrišćanstvo. Znate da danas savremeni čovjek kad kaže ličnost, malo smo otišli sa teme, ali to je povezano sa onim sa čemu ćemo zaključiti ovaj razgovor, kad kažemo ličnost, savremeni čovjek podrazumeva individu. Dakle, ne podrazumeva to da je to u stvari potvrda onog drugog. Upravo to što ste pomenuli, dakle, to je ličnost jednako individu, a to je tekovina, da kažem, do hrišćanskog čoveka, ajde da tako kažem. Ja bih rekao, to je tekovina palog čoveka, da je ličnost individua, jedna autonomna individua. Ima kod Svetog Augustina koji kaže da je osovina te individue zapravo amor sui, samoljublje, a naspram tog amor sui stoji život svetih koji on definiše kao socijali svita, društveni, opštinski život, dakle odnosni život, zajednički život, zajedničaranje. Taj odnos ličnosti i zajednice, kako nosi ime vaša emisija, da je ličnost neodvojiva od konteksta zajednice, dakle da je jedno neodvojivo od mnogih, da se poklapaju, je pojam ličnosti koje donosi hrišćanstvo. E sad, kad budete dijalog sa teistima, kad ovo im predučite, kakvi su njihovi argumenti, kakve su njihove kritike, stavovi? To je ono što sam malo pre pričao. Veoma teško se ide sa tom pričom, jer za ateiste se uglavnom prvo i poslednje pitanje svih pitanja je da li Bog postoji. Dakle, prosto, nažalost, tu to postoji Bog je ono filozofsko, da li postoji Bog. Znači, to je polje u kojem sa njima morate prvo da diskutujete. I tek ako uspete da ih tu donekle odobrovljete, omekšate, onda možete da pređete dalje na ovaj pojam ličnosti. Imao sam prilike da vidim da sa simpatijama neki ateisti gledaju taj pojam ličnosti, jer on je zaista divan. On podrazumeva sve one neke vrline i sve one neke lepe stvari, kao što su praštanje, ljubav, tolerancija, trpeljivost, koje većina i ateista zastupa i pozdravlja tako nešto, slobodu ljudsku, jel tako, u tom pojmu ličnosti. Oni gledaju na to sa simpatijom, ali ipak da podvuku neku, kako bih ja rekao, ontološku liniju, da to zaista u ontološkom smislu jeste tako, to će već malo teže ići sa njima. Jer vidite, čovek njihovog, pa i našeg, ovog, da kažem, fizičkog iskustva, nije čovek istinite ličnosti, nego je upravo ta individualnost. Mi živimo svi tu individualnost, a verom i, kako da kažem, tim životom, liturgijskim životom, u crkvi opitujemo tu ličnost u pravom i punom smislu reči, kako joj težimo. Da, pa ono što naše gledate sigurno interesuje i mene, članovi smo crkve, crkvene zajednice, liturgijske zajednice. Kakva je naša odgovornost u odnosu na teiste? Naša odgovornost u prvom... Prvo ću vas pitati kao teologa, oprostite, a onda i kao čovek, sve isto. U prvom redu da svedočimo Boga u kojeg verujemo na ispravan način. Da ne budemo sablazan svetu, nego da ga zaista svedočimo, kako Hristos kaže tamo u besedi na gori, da budemo so zemlji. Jer ako so obljutavi, čime će se osoliti? Dakle, Hristova nauka je slanost soli. Ona je taj kvalitet. Evanđelje je taj kvalitet, ali mi smo onaj fizički nosilac toga. Mi smo so koja tu slanost sad treba da donese zemlji. Slanost smo dobili kao dar, a fizički entitet smo mi. Na tome treba raditi da tu slanost nosimo. I
ima zaista efekta kada ljudi primete da vi zaista živite ono što verujete i ono što tvrdite. Ako ništa, barem će vas prihvatiti kao jednog poštenog sagovornika. Druga važna stvar u dijalogu sa ateizmom jeste da se hrišćani trude da budu intelektualno pošteni. Dakle, kada govorimo o ovim stvarima filozofskim, postojanja Boga, odnosa vere i nauke, prirodnih nauka u prvom redu, tu treba insistirati na intelektualno poštenje. Zastupati intelektualno poštenje, ne tvrditi da je nešto naučno što nije naučno, ali s druge strane ne dozvoljavati da nauka uzima na sebe neko perje koje ne pripada. Dakle, to intelektualno poštenje isto treba svedočiti i zahtevati ga s druge strane, ali iz mog iskustva rekao bih da kada čovek nastupa intelektualno pošteno, pre ili kasnije to intelektualno poštenje dobije i sa druge strane. Ne uvek, naravno. Ima uvek ljudi koji su ideologizovani, koji po svaku cenu zastupaju ideologiju koju brane, pa i protiv razuma, i protiv intelekta, i protiv svega. Ali, kažem, kod većine ljudi vremenom će doći do tog pozitivnog odgovora i imat ćemo ravan intelektualnog poštenja. A kad to uradimo, onda su velike šanse da ateiste i dobijemo u ovoj priči. Da. U smislu da oni vide da vera nije nešto tako blesavo, iracionalno, kako oni to na prvi pogled misle. Tako je. Slava Bogu. Hvala vam, gospodine Aleksandre, pre svega na ovoj knjizi, na ovom trudu, na ovom pregalaštvu. I žao mi je što ovu večerašnju gozbu, ovu duhovnu trpezu moramo da završimo. Evo, večeras mislim da smo neke odgovore bar našim gledalcima predočili, a za dublje i veće analize, evo za početak vaša knjiga koju preporučujemo toplo. Hvala vam na gostovanju. Nastavite. Hvala vam. Da se trudite na ovom polju i uopšte na polju teologije i pre svega crkve. Živjeli, hvala vam. Hvala vama, poštovani gledalci, do sledeće subote i do novog gledanja. Svako dobro vam želimo. Sokrušilje si vere i vječnija, sodeža.